Marko, da budem iskren, pribojavao sam se mladosti jer je to veoma neugodna, kvalitetna ekipa koja je uvek igrala dobro ovde, ali ovakav rezultat, ovo ni u snu nisam mogao da pomislim. Tako, mi smo znači, gledali da odigramo maksimalno skoncentrisano protiv ove ekipe, znači, koja nas je pobedila u prvom delu, kao što sam najavio, ostali na neki način dužnici, pošto smo izgubili na produžetak tamo, da pojačamo odbranu, znali smo da ako nam prete, momci su sve ispoštovali, i normalno da rezultat nije izostao. Veliki je rezultat, stvarno, veliki broj otvorenih šuteva bio koje smo mi pogodili, pa je zbog toga i ovoliki rezultat. Tvoj tim je, blago rečeno, pokazao silu večeras. Tako, znači, bili smo dominantni, da kažem, sa svim ovim klincima, da kažem, po prvi put zadnjih 6 minuta igraju 5 Piroćanaca na terenu, da kažem, ovi mlađi koji ih treniraju i vredno s nama i oni su dobili minutažu, tako da, je sve bilo kako treba. Kari i Luka su imali šta da vide večeras. Tako, znači, prvo ih hteo bi se Ići ka Kariju zahvaliti što je došao da nam pruži podršku, zahvalio bi se i publici koja je bila fenomenalna, koja je dala svoj prilog na ovoj humanitarnoj utakmici, da kažem, za malu milu i nadam se da ćemo da uspijemo u tome.